U Domu kulture Pirot započeli su pripreme za salon knjige i grafike, nadajući se da će biti u mogućnosti da ove godine organizuju ovu tradicionalnu manifestaciju. Izlagači i izdavači sa kojima su predstavnici ove ustanove kontaktirali, zainteresovani su da učestvuju. Međutim, sve je još uvek neizvesno zbog nepovoljne epidemiološke situacije. Imamo informacije, to smo spomenuli još pre nove godine, da će Novosadski sajam da se održi. Trenutna informacija je da kreće 3. marta, pre toga bi trebalo da bude Svetosavski sajam u Nišu. Mi bismo trebali da radimo nekih desetak dana pre toga, znači naš sajam bi trebalo da počne otprilike negde 10. februara. Situacija je trenutno takva da zaista ništa ne možemo da kažemo. Ako se poboljša situacija, verovatno ćemo tamo negde marta meseca možda da uradimo eventualno u zatvorenom prostoru. Ako mi to ne možemo da uradimo, ići ćemo kao i prošle godine, podelit ćemo dva dela. Prvi deo će biti dodela priznanja za kratku priču, a posle toga ćemo raditi sajam na otvorenom. Bez obzira na to da li će i u kom formatu salon biti održan, izvesno je da će biti dodeljene nagrade na konkursu za kratku priču. Konkurs je otvoren do 31. januara. Autorima tri najbolje priče biće dodeljene novčane nagrade. U zborniku pod nazivom Najbolja kratka priča Pirota 2022. biće objavljene ove i priče koje žiri odabere. Zaista smo zadovoljni i verujem da će ove godine možda biti i najviše priča u odnosu na prethodne godine. Razgovarali smo sa ljudima koji će biti žiri za kratku priču u istom sastavu kao i prošle godine i verujem da će oni naći priče koje će se naći u našem zborniku. Uprkos svim problemima koje je izazvala pandemija, zbog čega su mnogi kulturni događaji održani u manjem obimu ili otkazani, Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, kaže da je zadovoljan realizovanim aktivnostima. Zadovoljni smo onim što smo uradili, nismo zadovoljni možda načinom na koji smo uradili, znači nismo mogli da ga uradimo onako kako smo uradili godinu dana pre toga, počelo od sajma knjiga, pa sa folklornim festivalom. Mogu da kažem, Pirotsko leto smo uradili, što se Pirotskog leta tiče, zaista možemo da budemo zadovoljni, uradili smo ga, pa mogu slobodno da kažem, skoro na isti način na koji smo ga uradili prethodnih godina. Možda nismo imali neko veliko muzičko ime, kako smo navikli naše sugrađane, ali smo imali 3-4 interesantna koncerta zabavne muzike, imali smo dečije predstave, tako da kažem, možemo da budemo zadovoljni. Ćirić izražava nadu da će u ovoj godini biti u prilici da organizuju sve tradicionalne manifestacije, među kojima je i Međunarodni folklorni festival, kao i koncerte, bioskopske projekcije i druge programe.